Malo samo. Ali mešaj, napravimo nešto. Bravo. Je to to? Operemo ruke. Zdravlje. Ovo smo zaslužili. Nismo ništa upecali, ali zato... Neko se nama javlja. Ja mislim da si ti nju već danas upecao. Drugi put po redu, ej. Medo mali, jebote, pogledaj koliki je, ej. Je. Šta kažeš? Besprekorna je, ej. Nema greške, nema bolesti, nema gljivice, nema ništa. Vidi, bato. Besprekorna. Vidiš po njoj šta je. Prava, ej. Lepa. Ajmo, Saro. Ajde, Saro. Opa! Bravo, majstore! Ovo je još 5 kilo. Ovo je manje. Zakon, ne. Sad ću da ga stavim na dlaku. Jebem ga, ovo nešto. Što su oni široki? Kad koristimo drugu vrstu hrane, pošto nam se ona hrana odmah raspadala, nije nešto valjala. Ova je malo grubija. Ovo su neki peleti. Ovo što imamo granule. Ovo ću da probam. Malo vode i da probam. Ne previše, onda smo ga samo malo. Još. E, to.
Jebote, ima taj 3. Jebote, ovo je dobar, ej. Fin. Ovo je lijep, pogledaj ga, ovo je lijep. A? Šta kažeš, Ogi? Lijepa životinja, a? Fino. Jesu njemu usta pocijepana, nisu? Ovaj jeste malo kidan od ranije, od neiskusnih pecaroša. Ali je nije još opasno. toliko Viš. Ne farmi se. zdravlje. Lijep je duća. Jebote, ovo je dobro, ovo je 4 možda. Lijep je, Bijeni su. super. Ajmo da plivamo. Ćao dečko. Opa. Bravo. Evo ja da se vidi malo. Ovdje je restoran, naručio sam špricer, naručio sam pivo. Štapovi su zabačeni, nahranili smo. Pogledaj, idila. Ovo je idila. Evo ga. Dole silikonski kukuruz, pravi kukuruz i hranilica. Samo da zabacimo, a da vidimo. Tako. Tako. Evo, probali smo nekoliko varijanti na kukuruz sa ukusom jagode, na bojile. Na bojile je nešto bilo cupkalo, ali mislim da je bojila prevelika. Bojila je moja 12 mm. Sad ćemo da stavimo manju bojilu, mislim da je od 8 mm. A kukuruz, evo, Ognjen ga meša. Aj napravi grudvicu, ali može i grudvica se napravi. Jel treba malo vode? Jel dobro? Dobro je. Stavimo moje manje. Pogledajte, ovo su neki klasik karp. Ćemo da je stavimo, one su manje. Isto ćemo da je stavimo, što bi rekli, na dlaku, a ja je stavljam na navoj. Evo, uhvatimo jednu, na primjer ovu. Tu ću i sada ja da je uvrnem. Pogledajte. To je kao mali šraf. Ja ću tu da je uvrnem. Baš tako. Evo je. Tu je ona. To drži. Taman. A pazi, onaj silikonski crvić mi je spao. Da. Moramo staviti jedan silikonski crvić. Da nam to ne bi pobjeglo. Pogledajte. Manja bojilija. Sa crvićem da ne može spadne. Tu ćemo sad hranu. A Jogi. Nakrkaj hrane. To, druže, to. Bravo. Ovo je sad. Gledajte ovo. Švedski sto. Idi pa me redov, ajde. Uspjela je tableta, druže. Ohohoho. Gle što je prgav, ej. Konačno da ja to ulovim u mom životu, ej. Jel snimaš? Samo polako ću dobro. Druže, srećan sam. Otpustimo malo drill sam. Malo da mu dam, a? Daj mu volje, za života bolje. 5 minuta duže nego da plaši. Izabra sam ideju da sljedeći put dan. Treba ti imaju tableta bacići. Gledam, ono plovak nestao, ej. A on ga zgrabi onade. Brate, da se slikam jednom sa amurom u životu, ej. Ajde, pokaži se, druže. Nije. A? Šaranje. Šaranje, nije amur. Jebem li ga ja.
Ajde, ajde. Polako. Polako, imaš ga? Nemaš ga. Mordini su dosta. Bravo. Na tabletu, ej. Sve u redu, druže. Jedna ti je otpala. Nema veze.